Dame i gospodo, braće i sestre, drugarice i drugovi, šta da vam pričam, sve ste videli, to jest videli ste pljeskavice iz Leskovac i videli ste koje su to pljeskavice koje su najbolje po našoj meri. I da, prala sam kosu, ako se pitate, posle dužeg vremena, ima jedno 5-6 dana, sigurno. Ovaj serijal uopšte nije imao za cilj da nekog upropasti ili nekog uzdigne, već je nastao iz prostog razloga, zato što kad ljudi čuju odakle smo, pitaju kude jedem pljeskavicu kad dođemo na Leskovac? Kude u brzu hranu na počas? A ja ne mogu da kažem kude je najbolje zato što ja nisam jela u sve brze hrane. Doduše sad jesam. Mala biste vi rekli da sam propustila neku brzu hranu, ali dobro, bože moj, vi ste tu pa mi slobodno javite kakve su pljeke u te brze hrane gde nisam bila. I nemojte da tugujete. Ovaj serijal jeste gotov sa ovu bonus epizodu. Uživajte u epizodi, naravno. Tajni ukus samo za vas danas. Ali, to nije sve. Nastavljamo dalje sa snimanjem. Ide novi serijal. Neću vam kažem ni gde će idemo, ni šta će jedemo, ali se uveliko snima. Samo morate da budete malo strpljivi da to lepo izmontiramo. Za sad uživajte u ovoj posljednjoj bonus epizodi iz serijala Najbolja pljeskavica u Leskovac. Miriše mnogo good. Ho, ho, ho! Mogu da kažem... Šororo! Mislim da možda imam ovaj sjatko od mene. Nisam siguran. Lepinja je baš, mislim, zapečena. Krcka, fina. Dobar dan, dobar dan. Ko će li jede pljeskavice danas opet? Ja neću. Ivan Bojko tu je. Štrajkujem gledu. Zabavam se, da li ste poverovali? Idemo danas u tajni ukus, jedna od retkih brzih hrana, gde sam ja dala desetku, Zelena nije čudno, znači... To je prva desetka da si ti dao. Pa prva, ja mislim da ih ima tri, nisam sigurna baš, ali onako baš sam se bila oduševila i idemo da vidimo kakav je gazda, da li želi da se snima i šta će to danas lepo da nam pripremi. Ja sam malo promukla, znači ja ne znam šta je ovo, malo pa promuknem kad pojel ovo leto, o čemu se radi, nemam pojma. Ali idemo da vidimo šta ćemo danas jesti. Ivan neće, već smo zaključili, znači pazi šta si rekao, pazi. I stigli u tajni ukus, pored mene Nemanja, mladi gazda. Nemanja, koje si godište? 2002. Dete, mislim za mene, da mi uspeo prvi sastanak. Pa da, nisam toliko matora, nisam toliko. Kaži mi, Nemanja, koliko dugo postoji ova brza hrana? Ovo brza hrana je trenutno još malo i godinu dana. Doduše, moji roditelji, oni već kralja Petra prvi 26G. Da duše precizni porad Lidla, oni već dugi niz godina, 6-7 godina drže tajni ukus. Znači to je isti vlasnici, dođe reći isti. Da, to su moji roditelji, ovde sam ja. Isto je kvalitet, sažina, sve. Trudimo znači sve je isto, da, recepture, isto samo sve komplet. Ovo je, da kažem, sve je tvoje nešto. Tvoje, sve je tajanstvo, samo ovo tvoje. Da. Super, šta će nam danas spremiš? Danas ću vam spremiti da probate pokovanu pljeskavicu. Dobro. To je naš specijalni taj pokus. I spremit ćemo sam jela. Jednu običnu punjenu pljeskavicu isto da probate. Baš, a imaš nešto da nam daš pre toga, da? Nešto da probamo? Ima, naravno, za ajde. Dobrodošlicu. Za dobrodošlicu, ajde. Ajde. U tradiciji. Evo, ovo je domaćin, da vidite šta je domaćin. Malo na duše kralj Roštilja koji preko puta umešao plesni, ali dobro, posto ispričamo koja je budala uradila. Mislim, budala u pozitivnom smislu. Ima devojku, žene, ne se nadajte, to smo već saznali, tako da odabite, ne šaljite mu poruke. Razumenimo. To je sada topka, ima kašiče, ali dobro. Ja sam topkala. Pustimo me, neće da topkamo. Ko supu da kusaš ima ti u tijeku šiku? Pa normalno, ja li ću malo uzimam. Svašta sam jela pohovano, ali nikad pljeskavicu. Ko se pravi taj pohovana pljeskavica? Ovo to, pohovana pljeskavica se pravi kao obična punjena. Znači, tamo se kaška valjem. Dobro. Onda ide kao, ko je obično pohovan? Znači, ja preznem mleko, brašno.
i onda sve opet ponovno to prezlo, stavi super tezu na tih koji vatri i onda neki 15 minuta lepo se prži na ulju i okreće se povremeno i vidjet ćete kasnije će da probat ćete. Če da vidimo, ima se šlogiram za doručak. Ja sam dobivao do krompire. Seljak ostaje seljak. Ja mislim. E, možda što ispričamo, preko puta je ovaj kralj roštilja. Teška konkurencija i mnogo ljubomoran na konkurenciju. Pošto već se snima, ja mogu pričam koje hoću. Znate li koje se desilo? Jutro su 10 do 11, zove neko Nemanju i predstavlja se ko Ivan i kaže, mi dolazimo da nas dočekaš sa med i sa pogač. I čovek uzme, otrči do Maxi, pogaču je imao. Med kupi, od komšije uzme činicu, ajncer, nemam pojma, kašičice. I dočeka nas sa med i sa pogaču. Domaćinski. I tako, da znate sledeći put kad vas neko zove, isključivo ću vas zovem ja. Ja ne zovem. Moj glas ne može da iskopira, nema šanse. Tako da... Ti čujete da li sam ja, da li nisam. Inače, već sam rekao da je kralj veoma duhovni čovek i ubacuje se ko sledeću kanalizaciju, svuda. I vjerojatno tu se cepi iza. Ali generalno, pozitivan je. Ajde, ukreni se, gladiš. Mušterije ga čekaju, on ovde gleda koja ja radim. Ljubomora. Neverovatno. Znači, čuj. Ne, dobar je kralj, pomagaju se, međusobno dobar je. Da krenemo, nikad nisam jela, ovo ipak da vidimo. To je pohvalna moja. Punjima. Te šta mi reći taj kupus? Poklona pljeskavica. Napišite mi u komentar da li ste nekad jeli poklonu pljeskavicu. Ja nisam, ovo je prvi put. Kako se voje da Ivane? Kako se ne? Pommes frites, prvo li ga. Ja ne mogu da ocenim da li je isto ko obična gurmanska ili nije, ima neki drugačiji šmek. Kao da nije pohvala, nemam pojma, nije nekako teška. A ti si gladna od jutra? Pa gladna sam. Šta sam doživeo i ja da probam od Jovanina pljeskovicu? A ja ću ti... Ovo stavim pljeskovicu. Pa kada samo ti je probaš moju? Ponovno. Ti si probala punjenu pljeskovicu, da je pohvala nisam. To je jednakost muškaraca i žena, šta da vi kažem? Ravnopravnost. Pa lepo vam. Probalo si, u redu je, ili ne? Tri puta mora sam što. No, stani mi pljeskovicu. Ne smijem, znači kakav si ti čovjek? Gledaj koliko mi pojeo, znači gledaj pojeo sam do pljeskovicu. Na dijetu. Kako gledaj? Diši, Ivane. Kako li cijeli se? Zatrčali se, kad je sad. Bukvalno se samo malo osjeća da je pohovana, ali generalno dajem mu šmek, ali ne dajem mu težinu i definitivno ima razlog što sam ovdje dala desert, mogu da kažem. Baš je ukusno meso. Pohovana je baš fina, jesno. Nije da sam probao, ali mogu da kažem da je pohovana fina, a i punjena je odlično. Meso je kvalitetno i kavalj. U meso ima meso, što je mnogo bitno za pljeskavicu, ako niste znali. Znam da ste navikli da jedete soju u pljeskavicu, ali onda se tako reći ovija vegani ili vegetarijanci. Čisto da vi kažem. Već sad, čovjek nam dao viljuške da jedemo kulturno, fino. Pa? A mi sve s prsti. Ja ću da stavim s prsti, ja nikad ne ću vidjeti viljušku da pomprim. I ja ću nek samo to.
džabe da pokušavaju od nas da napravi gospodu kako se ga te. To je to. Inače, ja se umorio, kajem pravo. I to nije mnogo vrućina, hvala Bogu. Ne gledaj više u moju pljeskavicu. Umori se. Htio sam kažem da je meso prom, ali pošto ga nismo viđali po prodavnici mesare, evo Nemanja kaže da samo proizvode za brze hrane, znači na golemo. Ali je dobro meso. Možda nije toliko do meso nego do majstora, ali odlično. Nemanja omladinaca, gledaj, on bije u širinu, isto kao i mi. Ja sam vam rekla, nema pravi roštilj majstor bez masu. Kada ste videli nekog mršavog? Kralj rukovodi tamo, gledaj ga, brat naš, najjači brat. Ali nije loš, samo je otkačen, nije ništa loš, isto kao mi. Ja kad vidim njega, isto kao ja. Kažem, gledaj ga šta je pozitivac, ali... Iste dijagnoze. Iste dijagnoze, mislim da imamo kralj i ja, ali bitno da smo dobri ljudi. Ispali se. Lijeke su bile odlične, već sam to i prošli put rekla kad smo snimali. Iskreno, ima i limunadica ladna. Sad čekaj, stani sad. Da. Ja opravo vikam kao neko babče. Znaš nove babe u selo koje prodiruju za zavesu? E, to vam je kralj roštilja, ali nema veze. Neka ga, nek je živ i zdrav. Dokad sam stigla? Kad vidite mršavog ovog roštilj majstora, begajte. Tako da, ti sam radiš, to sam to malo presaznala, nemaš pomoć, devojka ti pomaga. Tako. Boje nek pomaga, jer sve kad se jave ženske, znaš i koliko će pomoć imaš. Tako da... Poslovi pogaču i med. Da, poruka za Nemanjinu devojku, bolje da dodiš što više i što češće, inače ode to. Tu je ona svaki dan pomaže, svaka čast, pozdrav i za nju. Pozdrav, mislim da će budeš Štepan posle ovo zbog mene. Ne, to... Ne bije ga, to je vrlo... To vam posle on zašpario nedelju dana. Tako da, ljudi moji, videli ste, ako mu se jede poklona pljeka, ako nikad niste jeli pljeka, dođete... I punjeno odlično, smo već rekli, da. Ali, te, poklona, to nikad nisam jela, ima i ćevap si rekao. Daj, ćevap daj nju. To je u veknicu. Da, malo je duži. Ćevap je podugačak. Devojački san. Devojački san. Dođite i probajte do nekog sljedećeg viđenja, dominđenja. Kakva epizoda, kakav domaćin ovaj Nemanja, znači kakav doček. Definitivno mnogo lepa završnica ovog serijala, ali to nije sve. Ovdje pored mene vidite tabelu koju ste svi tražili, a u tabeli, kao što možete da vidite svojim očima, jesu sve pljeskavice koje smo probali, njihova gramaža i njihova cena, ali cena u trenutku kad smo mi jeli pljeskavice, sad su već vjerovatno i porasle i vjerovatno će još i da rastu. A što se tiče gramaža, pa imali smo neke nedoumice, da gramaža nije ta koja je navedena u cenovniku, ali dobro, bože moj, možda smo mi pogrešili, ljudi smo, ljudi greše. Tabelu ste tražili, tabelu ste dobili, gledajte pa procenite kude vam se najviše isplati da jedete pljeskavicu. Do sljedećeg serijala, nekog novog ili možda nekog starog, gledajte i druge serijale, a ne samo ovaj kude jedemo. Doviđenja, prijatno, živi i zdravi mi bili.